svi građani koji u Srbiju dolaze sa teritorije Hrvatske, Severne Makedonije, Bugarske i Rumunije treba da imaju negativan PCR test koji nije stariji od 48 sati, odlučeno je danas na sednici kriznog štaba. Ta odluka važi od sutra 15. augusta i ne odnosi se na naše građane koji dolaze sa teritorija tih zemalja, rekla je novinarima epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević nakon sednice kriznog štaba. Ona je navela da je doneta i odluka da za građane Crne Gore više nema restrikcije u pogledu ulaska u našu zemlju i dodala da ta odluka počinje da važi od sutra. Darija Kisić-Tepavčević je rekla da je odluka donesena na osnovu procene aktuelne epidemiološke situacije i trenda učestalosti obolevanja koji se beleži poslednjih dana. Istakla je da imamo povoljniju situaciju u Srbiji i da se gase jedna po jedna COVID bolnica. Kako je rekla, žele da se taj trend nastavi. Podseća da sledi polazak u škole i sezona respiratornih infekcija i zbog toga je potrebno preduzeti sve mere da bi se smanjio unos zaraze. A Crna Gora je odlučila da od sutra otvori granice sa Srbijom, Bosnom i Hercegovinom, Albanijom, Kosovom, Severnom Makedonijom i zemljama Zapadne Evrope, najavio je direktor Instituta za javno zdravlje Crne Gore, dr. Boban Mugoša, preneo je podgorički portal CDM. On je dodao da se u ovim zemljama poboljšava epidemiološka situacija sa virusom korona, te da je moguće odobriti ulazak njihovim građanima na teritoriju Crne Gore. Prema njegovim rečima, odluka da se granice Crne Gore sa navedenim zemljama otvore doneta je na zahtev turističke privrede.